Mi smo Cozy, modni lifestyle brand ženske odeće koji je pokrenut kao odgovor na gorući problem brze mode. Ono što nas karakteriše jeste korišćenje održivih materijala, odnosno biorazgradivih i prirodnih materijala, od čega 80% materijala čini organski pamuk. Pre 3,5 godine kada smo kretali, Cozy je brojao oko 10 artikala različitih. To su bili kao neki probni artikli koji su nastali tako što sam zamolila drugarice da mi donesu po 5 komada odeće koje najviše vole da nose. I komadi odeće kojima se one stalno vraćaju kad god ne znaju šta će da obuku. I tako je nastalo tih prvih 10 komada. Sada brojimo preko 100 različitih modela, imamo preko 6.000 prodatih artikala i preko 2.500 zadovoljnih kupaca koji nam se iznova vraćaju. To je neki pokazatelj da smo na pravom putu. Ljudi su prepoznali tu našu jednostavnost kao lepotu i nekako okrenuli su se ka nama zato što naše cene su dosta pristupačne, naš kvalitet je mnogo bolji od kvaliteta brendova brze mode koji se plasiraju na našem tržištu, a s druge strane sam izgled je dovoljno atraktivan i dizajn je se dugo radi na dizajniranju svakog našeg odevnog komada i to mislim da su ljudi prepoznali. Ja kao dizajner jesam imala iskustvo i znanje koje je bilo neophodno za kreiranje kolekcija i za plasiranje robe, ali nisam imala znanje vezano za vođenje firme, za vođenje preduzeća. U tome su mi mnogo pomogli mentorski programi Smart kolektiva uz podršku EFSE fonda, gde sam mnogo naučila o razvoju preduzeća.